Ovdje zaista vidim mnogo djevojčica, dječaka i ljudi starijeg uzrasta koji vežbaju, vredno se radi. Kako ste osmislili ovu božićnu školu? Pa ovako, kao što vidite, ove godine je odziv mnogo veći nego prošle godine. Imamo oko 40 do 50 učesnika. Što se tiče vežbi programa, radimo vežbe snage, oblikovanja za lepši bolji izgled. Pored toga, radimo i korektivne vežbe, tipa prevencija ako kod dece dolazi do pojave deformiteta kičme. Tako da svake godine je u većem broju, što smo jako zadovoljni. Ima početnika, vi morate voditi račune o tome da ih ne preopteretite, da se polako radi, tako? Da, radi se sa nekom manjim težinom, nekog manjeg intenziteta, dok se sami vežbači upoznaju sa načinom vežbanja i pravilnim izvođenjem vežbi. Inače, vi ste stalno, nadzor je vaš, tako posmatrate, upućujete. Da, tako, ja sam tu, ako nisam, ja to onda je trener Dušan Nikolić.